Ko može da nas izbaci? Iko, iza nas stoji Crvena zvezda, ej. A i nju će da kupe. Kako može državna firma da se proda? Sve može se proda i da se kupi. Kako se prezivaš ti? Hadži Tošić. Tebi je tata Ilija? Da. A mama? Nemam mamu, imam samo tatinog muža. Prodaje se Zvezda. Prvo imovina, onda verovatno i klub. Ko je kupac? Neka firma s Kipra, pitaj Bog. A znate vi kako to ide? Firma jeste s Kipra, ali vlasnik s Morave. Da. A mi? Ne možemo mi tu ništa. Kad nas kupe, uzet će sve i crno ispod noktiju. Ovo je još atraktivna lokacija, ima da dignu zgrade, stanove, bazene. A da. Gde ćemo mi, Bog te daš ti koliko nas ima. Da mi daš onu peć na drva, mislim... Gde ćete to da teglite u neki stan, jel de? Da ti dam i ovaj roštilj kad već idemo, pa da nosiš i njega, a? Može, mislim, može i roštilj. No, pička ti, bre, materina, bre, lešinarska. Šta ti je? Mrš, drug pizdu, mater, date. Mrš iz kafane, mrš! Daće vam ovi Kiprani trajni najam. Završio sam to jutro sa njima. Dobit ćete vaš teren i kuću i kafanu u doživotni najam. Ja ne mogu verujem, komšija, to dalje to istina je. Da. Koristit ćete vi i vaša porodica. Neće biti vaše, ali ne može niko da vas izbaci. A vi ste, Srdiću, ako sam dobro razumela, neko nacionalno blago. Ja? Vi, gospodine Srdiću, zaštićena sorta. Ja ne znam to. Ne znam. Kakve koristi imate vi od ovoga? Nemam ja nikakve koristi. Ja dobijam dobrog i poštenog komšiju i pravi život za svoje dete. To je strašno mnogo, verujte. Pakao ili rerna, ne znam kako više ovu vrućinu da nazovem, poštovani slušaoci. 42 stepena u hladu, na suncu sigurno još i više. Trava žuti, lišće pada, zelenoga ja više nikada, kako kaže pesnik. Nije ovo više Zvezdara, poštovani slušaoci, ovo je Sahara. Danas se igra prvo kolo 3. lige. Naši su domaćini proleteru iz Rušnje i bit će, kako narod pametno kaže, ko živ, ko mrtav. Ako naši bulbulderci budu danas izdržali na zvezdarskom čumuru, za njih će 3. liga biti pesma. Ja ne mogu da pogodim jedno jedino dlaku. Daj mi tu mašnu, šta me gledaš? Daj mi mašnu, veži, ajde. To je Drakčetovo odelo. Pa šta? To je tata kupio, znaš, za onaj dan. Za koji dan? Nemoj baksuziraš, bre. Stalno. Ajde, daj mi počupaj ove dlake iz ušiju, ajde. Da. Ajde. Evo, Kako boli je oko da... Još jedna samo dugačka. Ajde. Dobro, ajde. Ajde, daj tu mašnu, veži, ajde. Evo. Ajde, utakmica počinje za pola sata. Ajde, mrdi malo. Evo. Samo Iko, da nije previše. Šta je previše? Ma šta je previše? Šta mi se tu približava? Šta previše? Neka, Luci. Prva utakmica u 3. ligi, znaš ti šta je to, ej? Jasno mi je, ali ti si ipak trener. Ja nisam vidjela još trenera za leptirmaš. Pa sad ga vidiš. Da? Ima da se sredim tip top. Ima da bude televizijski prenos u Dnevniku, ima bude insert, znaš, putni plan, razumiješ? Očaran sam svojim izgledom. Jesi vidjela nekad nešto lepše, Frida? Nisam. Biće pun stadion, 100%. Strah me, Iko. Prokuvaćeš u tom modelu, ima kap da te udari. Pa bolje da mi udari kap, nego da dobijem rak prostate, pa da mi izjeda godinama kao miš coklu. Pusti me, bre. Šta je, Jovanka? Opa, što si lepa. Pa malo sam se sredila za 3. ligu. Pa će sada dođu kamere, televizije. Mogu da me uhvate. Može samo malo ogledalce da popravim ruž? Je li pun stadion, a? Pa, ja mislim... Pa mislim da nisu svi došli. Mislim, kompletno. Hajde, dobro, doći, hajde. Idemo! Sa srećom. Hoćeš ti malo?
Pa taman posla pa da se naviknem. Brate, nije ni trebalo da ulazimo u treću ligu. Što misliš da je veća vrućina? Sudija neće ni doći 100%. Misliš? Se cima za 5.000 dinara. Doći će taj sigurno. To ti onaj Zimogroždević u Brilo. Stvarno? On je zimu sigrao u onim krznenim gaćama. On nosi vatu u ušima, ali tako? Da, ali samo do juna. A od juna nosi samo kapu, a? Ajde, dosta. Tako. Šta je, bre, mi to? I to? Ali ovo balaviš tu, ajde, bre, briši se. Ja, svekar, što ste se tako obukli? Ženo, bre, ušli smo u treću ligu. Šta? U treću ligu? Ma kako to? Jao, Lila, jao, bre. Treću ligu. Jaj, majko. Jaj. Jaj. Jo, šta je ovo, bre, Drakče? Pripeklo, bre, 43 u ladu. A šta je to, bre, 43? Ja sam igrao po minus 21. Trčao sam od gola do gola da se zagrejem, a lopta ako ne iđe. Dobro, ti nisi normalan. To nisam normalan. Fudbal je muška igra, nije za pekmeze ko što su i moji. Gde su oni sad, molim? U svlačionici tuširaju se. A gde su ovi iz proletera? Nisu još stigli. A gde je Čalija i Sileđije, gde su? Čalija se ne javlja na telefon, zvao sam ga. Ne javlja se. Nema, to su ti, bre, govna izdajnička, bre. Čalija, gde ste, bre? Tražiš od nas nemoguće, brate, Iko. Pa šta nemoguće? Mi igramo prvo kolo treće lige. Ako se danas ne pojavite ovde, kad ćete? Objasni mi. Pa mislili smo da danas preskočimo, sačuvamo živu glavu. Šta preskočite, bre? Šta preskočite? Ma da dođete ovde, bre, nema nikog na terenu, prazne tribine, čoveče, nema nikoga. Kažu na TV-u da je rupa zemljula ko nilski konj po razeru. Kakva je rupa? Ozonska. Slušaj, bre, pusti, bre, tu rupu, nego dolazi vama se nacrtati ovde za 10 minuta, jel ti jasno? Jesi čuo, bre, govno jedno izdajničko? Titel. Joj, razbio sam telefon. Alo? Ne radi. Alo?
Joj, ubiće me ciga. Dan, gospodine Čubrilo. O, Ilija, kako ste? Dobar dan. Kako se? Nikako. Vidi ovo. Gori nebo i zemlja. Sveže. Dobro vreme za igru, dobro. Odlično. Sveže malo, ali dobro. Šta ste došli kad nema nikoga? Pa meni ovo vreme odgovara. Ja? A i honorar mi odgovara, ako me shvatate, da zaradim na pravdi Boga jednom u životu. Šta ćemo, šta ćemo radimo? Ako vaši izađu na teren, a protivnički tim se ne pojavi, to je odmah par forfe. Da. Kako se tako kaže? Da. 3:0 za vas. Ali, to sve može da se poništi. Ako oni predaju potvrdu Savezu o elementarnoj nepogodi. A ko tu potvrdu izdaje? Na meteorološki zavod. Za koliko? 300 eura. U dinarskoj protivrednosti. Joj, taj zavod, bre, to bila nekad ustanova, bre, vidiš ti ovo pljačkanje. Sve otišlo. Pljačkanje. Pa, ja za 200 eura mogu to da ne priznam. Ako me shvatate. Pa da zaradim ko čovek i ja jednom u životu. Jesam. Znači, to bi bilo ovako, ako ja dobro razumem, 3:0 za 200 evra. Tačno tako. Može i preko računa. Ma nema to, nije to pitanje preko računa i ne preko računa, nego se presaberem, znaš, nije to male pare, nemamo mi baš tu. Pa nešto mislim, da napravimo ovakvu jednu kombinaciju. Da napravimo 1:0 za 150 evra. Daj. Moje cene su fiksne. Nisu podložne pregovorima. Dobro, ajde. Idem u kuću da se konsultujem sa ukućanima, pa ću se vratim sa ponudom, važi? Ako. Dobro, hoće nešto popijete ladno? Taman posle. Ima čaj? Ima čaj, što da može čaj. Pametno, novu vrućinu, čaj. Odlično. Tu sam ja nigde ne žurim. Ne, evo ga. Ajde, dajte čaj za Čubrila tamo, ajde. Ovde. Brže malo. Se čovjek ne preladi. Šta je bilo, Ćao? Šta se dešava? Ovi iz Rušnja, ako ne dođu, 3:0 za nas. Za 200 evra. Šta? Par purfe. Par... Ne mogu da govorim od vrućine. Par forfe. Ma jebeš i ovu 3. ligu. I tu je tante za kukuriku. A što mi uopšte da im dajemo tih 200 evra ako neće se pojave? Realno. Pa ako donesu meteorološki izveštaj o elementarnoj nepogodi, onda se utakmica odlaže, razumete? A ovako imamo sigurnih 3:0 za 200 evra. Znači manje od 100 evra po bodu. Jasno. Razumete? Jasno, pa normalno. Ako se utakmica odloži zbog elementarne nepogode, imat ćemo 0 bodova.
Zato što će ovi iz Drušnja da vas razlupaju kao panta zvečku, ovako. Da, nego, tate, kad ćemo mi da igramo pošteno? A vi hoćete pošteno, a? Jel, hoćemo? Hoćemo. Dobro. Ništa, recimo da ćemo lepo da otkažemo sudiji sve ovo, pa kako padne, padne. Šale, ušli smo u 3. ligu da vidimo da li nešto znamo, razumeš? O tome se radi, deco, bre. Ne znate, bre, ne znate. Pa daj da se čistimo onda. Dokle više da sakrivamo neznanje evrima? Od čega ćemo živimo ako ispademo iz 3. lige, da čujem? Hajde. Pa radit ćemo koji drugi ljudi. Da nisu svi fudbaleri pa žive nekako. Ja, vi ćete da radite. I znate, nema nikog na tribinama. Nema nikog jednog čovjeka živog. Nikoga. Evo, izgubili smo stare sponzore, nove nismo našli. Televizije neće nas prenose. Hoće radio. Svetite, bre, vi, da mi nemamo para, kupimo dresove, nemamo za kopačke, da za pertle nemamo para. Majka vam pere dresove, sram da vas bude. Od Drakčetove penzije krademo da kupujemo lopte. I sad vi hoćete da nemamo i ono što imamo. Pa šta ćemo da imamo ako prodamo i ono što nemamo? A nećemo imati, ništa nećemo imati. Ništa, nula. Vi ste, bre, generacija, bre, ne znate kako je bilo pre rata, bre. Kojeg rata? Pa ono, bre, rata, ono, sa Nemcima tamo. Aha. Pa vi nemate pojma, mi nismo imali, bre, ništa, nula, to je sirotinja, beda u blatu, nismo šta da jedemo, ništa. I onda došli Nemci, sve su nam odneli u pičku, sve. I postali sila evropska, bre, velika sila, bre, odneli sve, a mi ništa danas. Tata. Joj, bre. Tata. Jesi dobro? Joj, sine, bre. Tata. Aj, daj vodu. Daj vodu. Jesi dobro? Opa. Opa, evo. Tako. Znači da... Šta? Javljam Čubrilu da otkazujem aranžman, a? Ma otkazuj gore. Gore nam biti ne može. U redu. Otkazujem. Čubrilo. Da, izvolite. Vidi, da ti kažem jednu stvar ovako. Posle dužih konsultacija s mojom familijom, stvarno smo razgovarali, razmatrali sve opcije i odlučili smo da se nosiš, bre, u lepu pičku materinu. Ja sve propustih. Jel počelo, a? Šta je bilo? Šta je počelo? 3:0, a niko nije dao golove. Elementarna nepogoda. Šta, pa nisu ni došli, ja? Nisu. Ja sigurno da ulože žalbu, garantovano. Vidjet ćeš. Ima da nas razbiju posle. Koliko košta da se ta žalba poništi? Koliko košta? Neće deca više da se podmazuje, kažu. Hoće od sad pošteno. Stvarno? Kako će oni mučeni pošteno kad imaju 2 leve noge? Mislim, nije što su moji, ali stvarno pojma nemaju. Kako? Kažu, nećemo više da se krijemo iza evra. Tako su rekli? Baš tako. Pesnici, majke. Tako je, samo ne znam kako ćemo sad, od čega da živimo. A mi baš nikakvog sponzora nemamo. Imamo. Imamo Jovanku i njen zvezdarski radio, oni će nam dati besplatno medijsko sponzorstvo. Koliko je to? Koliko? A 0. Ništa. Mi njima dajemo pano da stave pored terena, oni nama džabe prenose utakmice. Ništa, 0. Kompenzacija. Kapitulacija je to. Oni nama ništa, mi njima ništa. Šta da radim?
kako ovaj život časno da završi. Evo, mama, što će Giba da bude dobra. Vjerovatno zato što je poslednje. Kako poslednja? Ma jok, ma kako, šta sam re, ma ne. Ništa. Dobar dan. Dobar dan. Samo kafana ne radi. A ne, evo ja sam iz doma Urifota Burževića. Kakvog doma? Pa za nezbrinutu decu. A, pa što ne kažete? Došla sam da vidim bebu u kontrolu. Da. Sad ćemo mi da donesemo našu lepoticu. Boske dušo, ajde ti potrči, donesi Milu, sine, ajde. A vi ste... Majka. Majka. Baka, izvinite. A ja sam pradojka, bakin otac. Tako je. Dobro. A majka? Gde je majka? Pa nema majke. Kako nema? Pa nema. Moj sin je sam usvojio. Sam? Da. Kako su mu dali? Eto. Mislim... Mora da ste vi to fino podmazali. Ništa mi nismo podmazali, ne. Boske. Moj sin Boske, ovo je Danica iz doma, došla u vizitu. Danica ili drago mi je? A jel vi volite decu? Mnogo volim decu. Ne mogu da imam svoju zbog mladeže na materici i onda sam se zato i zaposlila u domu. Ja, što je lepo kad muško usvoji dete, to... Nikad u životu nisam videla. Ma nisam ja to. Jesi, ti si. Jesam. Ja sam. On je usvojio. Sam. Moj Boske mnogo voli decu. A nema sreće sa ženama. I onda je on odlučio tako da usvoji dete. Sam. I da ga podiže. Sam. Jer šta može drugo? Da. A hoćemo mi? Mogu ja da vidim gde beba živi i da vidim bebu? Da bome da možete, da. Da, naravno, da. Šta vičeš da, ajde pokaži Danici gde Mila živi. Da. Evo, možete sa mnom. Aha. Možete, tamo za njim. Prijetno. Evo, ovuda. Izvinite. Ništa, ajde. A? Aha. Baš mi je lepo ovde, stvarno. A to mama... Ko da ne živi muškarac. Sve nam mama sprema, ona to sredi i onda to sve bude... Nego ne moramo da se persiramo više. Ne, stvarno, baš je lepo. Mada mogla bi tu još malo neka ženska ruka da popravi. Mislim, baš što se bebe tiče. Ajmo da sednemo, a? Jebote. Dobra sam. Dobro? Sedi. A ti, jel živiš sama? Sa gazdaricom, ali imam svoju sobu. Jeste mala sobica, ali zgodna mi je, tu mi je blizu doma i imam 3 stanice, samo 28. Mislim, a nekoga, jel imaš? Imam strica tu za klopač i imam ujaka u Nišu, ali on mi je sa majčine strane. Mislim, znaš, to je i logično čim je ujak. Mislio sam nekog dečka. Nema.
Meni je moj dom kod crkva, tu sedim, ne idem nigde i tamo imam sve. Mislim, kad su deca u pitanju. Danice? Molim. Mislim, ti si sama, ja sam sam. Bebu već imamo. Imamo. Evo bebe. Izgore mi gibanica. Slatka. Iko, brate. Ej, Čalija. Razočarali ste me, burazeru, skroz. Pa imaj razumevanja, brate Iko. Nemam. Najvažnija utakmica niste došli. Pa nije ni bilo utakmice, šta hoćeš? Ajde. Šta ti je to, Iko? Iko? Evo. Farba ti pustila. Ajde. Se razmazalo sve. Sve je popustilo, prijatelju, sve. Pukli smo, nemamo više kinte, ničega. Sve je puklo, brate. Zatvaramo klub. Kaži mi kako da izdržavam ove džabale baroše, bre, ovu armiju neradnika, bre, burazeru. Pa shvatam. Ma šta shvataš, kur moj, što bi rekao deda Drakče. Iko, jesi nekada razmišljao zašto ovi veliki klubovi imaju toliko sponzora? Zato što su veliki, burazer. Ne, pazi, oni dobiju milione zato što nose, što nose na dresu neku marku auta ili neko pivo ili neku banku, šta ja znam. Daju im milione zato što njih vidi ceo svet, a ko će nas da gleda? Ne, ba Iko, ja mislim da je to kurčenje. Pazi, sad neko tamo ima pivo i plati da mu Messi baš na dresu nosi pivo, jebi ga to. Daj, skrati malo, bre, Čalija, pusti me da se ladi, viš kakva je vrućina udarila. Bruču, vidi, jebi ga, evo, ubi me ovaj mlaz. Slušaj, hoću da kažem da peca, pekar, što pravi ove ukštene perece, znaš, on bi volio da mu Ronaldo nosi, da mu nosi na dresu, ali on nema para da plati Rolanda, ali mogo bi da plati ove tvoje sinove, da oni nose perece na dresu. Pereca da plati neke pare, da mu mi nosimo da bi prodao 2-3 perece više, bre. Daj, bre, Čalija, pusti me, čovjek. Ma ne radi se o tome, nego se radi što će peca da ispadne baja pred drugima, jebi ga da kažu, jebote, vidiš, on ima pare, da neki klub zavisi od njega, mislim, znaš, kako ti kažem, a ti dobiješ lovu za to. Razumeš? Znaš da ti je dobra ta ideja? Pa kako ne? Znaš da oni mnogo vole da se puvaju u burazeru, znaš? Pa kako ne, imaš ove komšije ovdje, ovi, kako se zovu ovi? Ima ovaj, bre, znaš, ovaj mesar, on bi dao, bre... Sor da mu nosiš pršutu ili kobaju, jajno. Ima i ovaj vulkanizer, njegova žena voli da se duva. Kuma neka, to je dobro, to je i moderno, nekako to deluje, jebi ga. Dobra ti je to ideja, da znaš? Odlična. Kakva vrućina, joj. Šta? Koliko imamo ovde? Ne diraj to! Ajde. Koliko imamo? Ilija, to nam je i crkveno i mrtveno, ostavi. Dao mi je Čalija jednu sjajnu ideju, mi je dao, znaš, za biznis. Ama kakav Čalija, ostavljaj te pare, Ilija. Molim te, sad ili nikad. Molim te. Ajmo veselo malo, hajde. Od ovoga zavisi opstanak kluba, hajde malo. Drakče, daj, pazi na njih, molim te, hajde. Gdje je Ciga? Cigo! A gdje si, bre, koliko sati? 10 do 8. A šta si suki? Kako izgledaš, srećo. Kao na maturi. Lepa sam. Jesi. Je li sve spremno? Jeste. Iko, sve smo pare dali na ovo. Ako ne uspe, mi više kutica nemamo. Uspeće, rođena, uspeće. Ja znam s ljudima, to mi je profesionalno. Je li spisak tu? Jeste. Nisi nekog zaboravila? Nisi?
Samo gromoglasno, Jovanka. Probala sam ozvučenjima da popadaju kad reknem. Smo spremne, devojke? Spremne smo. S verom u Boga. Ajde. Jovanka na podijum, pravo. Cigo, ti i ja idemo na crveni tepih ovde. Dočekujemo goste, rukujemo se lepo sa svakim, znaš. Vino i tako. Ajmo sad. Ajde, Lila, bre. Čekaj, dali mene. Deda, jesi vidio koliko? Deda. Puštaj! Paksus. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Kako je zdravlje? Izvolite, Pajić, izvolite. Evo, prvi da dođe. Poželimo dobrodošlicu vulkanizeru Mići i njegovoj prvoj dami, Gordani! Molim jedan buran aplauz! Dobreče, komšije, dobreče. Dobreče. Drago mi je što možemo da vas ugostimo posle toliko godina u našem toplom domu. Izvolite. Izvolite, posluženje je spremno. Izvolite. O, dobro veče. Evo, možete ovamo, za mnom. Ovde. Deda, jel sve Karo sve sam smislio? Ja sam bio za protok. Ma deda! Molim vas za malo pažnje! Sa nama su večeras i Milan Topalović, osnivač i vlasnik STR Meče sa suprugom Milankom i kćerkom... Dobreče. Došli. Odlično, dobreče, izvolite. Brod. Autolimari, lakireri, Panajotovići! Otac Ima, supruga Živana i sin Nemanja! Zagrejmo dlanove, prohladno je veče! Dobrodošli. Lepo je što ste poveli vašeg malog. Dobro večer, sine, zdravo. Izvolite. Zdravo. O, evo i našeg dragog komšije Pece Perece sa suprugom Ljiljanom. Molim jedan... Dobro večer, komšija, dobro večer. Dobrodošli. Eto, izvuko smo se nekako i mi, eto, vidite. Dobro večer. Izvolite. Izvolite. Mamicu ti jebem pokvareno. Stigao je još jedan dragi komšija, Hadži Tošić, sa kćerkom i bratom. Molim jedan topli... Dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer, komšije, hvala što ste došli. Dobro večer. Evo, možete sa ove strane. Jedi. Tako. Joj, koliko sveta. Crni Ilija, da li ćemo imati dovoljno hleba? Brini, samo se smeškaj. Paskice, grobnice, baš je lepo. Jel vi ovako stalno pravite ove prijeme? Svako večer. Svako večer? Bog te, gde sam ja upala? U Oskar.
Mislio sam, mislim, ako hoćeš, naravno, kasno je, znaš, pa da se ne vraćaš bez veze sad, da, mislim, ako hoćeš ti da možeš da ostaneš, da prespavaš večeras. Mislim, samo ako hoćeš. Hoću. Mislim, ja hoću da ostanem i da živim samo ako ti želiš. Stvarno? Baskito, mama. A znaš šta ti... Gde bre, čekaj tu. Kako stoji? A šta kako stojimo? Pa sve je tu, pogledaj. Ugovori, ponude, kalkulacije. Čekaj, pa čovječe, koliko ima ovoga je? Ima, pa... Ko je to sročio? Ko je sročio? Pa ja sam to sročio. Kad? Bravo ti ga, bravo. Sve je tu. Ajmo ljudi, dugačka je noć, da radimo i još. Ajmo. Šta će ovo da bude? Ja ništa ne razumem. Pa piše ti na pozivnici, donatorsko veče. Pa šta je to? Pa nešto slave. Šta bi drugo moglo da bude? Pa što nisu napisali šta slave? Poštovani prijatelji, dragi gosti, bliži se 21 čas kada će zvanično početi naše donatorsko veče kao uvod u proslavu prve pobede u 3. ligi. Molim jedan buran aplauz! Peca, koja je ova? Neka zabavljačica. Vremešna malo. Vremešna, ne vremešna. Vidio je zadnji trap, bre, ko bosta. Izvini, Čekamo i našeg dragog gosta koji će biti iznenađenje ove večeri. Neko koga ste svi jako voleli, a verujem i volite. A sada, molim vas da svi pogledate prema ulazu. Svi! Nije valjda. Molim vas da burnim aplauzom pozdravite legendu srpskog fudbala, kapitena Crvene zvezde i reprezentacije, Dejan Deki Stanković i njegovog prijatelja, bivšeg kapitena Crvene zvezde, Nenada Milijaša! Prijatelji, hvala ti što si došao, stvarno si veliki fudbaler i čovjek. Ništa, Iko, sve za fudbal. Učinit ćemo sve što budemo mogli. Hvala ti puno. Mali kluba došli do ovde, svaka čast, zaslužili ste. Hvala, Nenade, hvala. Hvala da znate da jesmo. Ovo je moja supruga. Jesam. Hajde, što čekate, ajde. Izvolite. Iko, a koliko si njih platio? Šta ima njega da plaćam? Čovjek došao da nam pomogne, bre. Zato što se zove isto ko naš Deki Stanković. Ne verujem. Tebe mi. A sada, poštovani prijatelji, molim vas da pozdravimo domaćina ove večeri. Osnivača našeg uspešnog trećeligaša, oca 11 dece, trenera, vizionara, iznad svega dobrog čoveka, Iliju Srdića, Iko! Iko, to si ti. Šta? Od tebe zovu. Hajde. A mene? I kako je čovjek oslabio, bre, alal vera, bre, alal vera, nisi ga 10 godina vidio. Pa od nervoze, znaš ti njega, ajde. To lepo mu stoji. Šta mu lepo stoji? Pa vidi kako mu visi odelo, ko da nije njegovo. Dragi gosti, dragi prijatelji, poštovana rodbino, hvala vam što ste se u ovako velikom broju odazvali na naše donatorsko veče sa velikom željom da pomognete našem klubu Bulbuderac
i ja vam se na tome iskreno zahvaljujem. Ja vas podsjećam da smo mi sa 3:0 pobedili Proletar iz Rušnja i da se sada nalazimo na prvom mestu tabele i tu nameravamo dugo da ostanemo. Bravo. Jeli kad je bila ta utakmica ovdje? Pojma nemam da je bila. Da bismo ostvarili naše planove za budućnost, nama je potrebna pomoć prijatelja, naših komšija. To jeste danas pomoć, a sutra je to velika investicija. Kao što veliki klubovi, Real, Manchester, imaju svoje prijatelje i sponzore, tako je došao čas i danas da mi imamo svoje, rekao bih, ekonomske navijače. To je sad pomoć, ali u bliskoj budućnosti to će biti višestruka zarada. Čekaj, jer on to traži lovu, šta li? Ja ništa ne razumem. Ja. Šta? Pitate se kako? Evo ovako. Deco, izvolite. Pogledajte sad dobro ove fudbalere i ova prazna mesta na njihovim grudima. Sad je vaša šansa da večeras kupite ova prazna mesta da biste sutra već bili na televiziji koju će gledati cela Srbija i uskoro cela Evropa. Pa televizor ne prenosi treću ligu. Zahvaljujem se posebno Dejanu Stankoviću i njegovom drugaru Nenadu Milijašu što su došli večeras. Oni neće učestvovati u ovoj donaciji. Zahvaljujem se samim prisustvom. Oni su već donirali za naš klub. Jao, što je sladak, a? Koji? Ovaj Stanković. Jo, ne zna meni ovaj Milijaš. A jebi ga, svako ima svoj ukus, šta sad? Sada licitacija može da počne. Prednja strana dresa 30 puta 10 centimetara. Pa puta 11 igrača, pa puta 36 nedelja po sat i po produžetke ne računam. Početna cena 100 eura. A šta to godišnje? Po utakmici. Imamo li ponudu? Imamo li ponudu, molim vas, za 100 eura, prijatelji, komšije? Gospodin Stanković Dejan, 200 eura. Molim jedan buran aplauz. Bravo! Imamo li 220 evra? Šta ti je bre, šta me udara? Imamo li 220 evra, molim vas, prijatelji, komšije? Pa što bi do državnog kostima mlade, šta sam sve? 2000 evra, bre. O, gospođa Gordana, prva dama vulkanizerske radnje Goodyear, 220 eura! Neka se na vašim gumama voze svi ljubitelji fudbala! Bravo! Bravo! 220 evra prvi put, 220 evra drugi put, 220... 250. Jesam li je to dobro čula? 250 evra! Hvala, Nenade! Molim jedan buran aplauz! Hoće ti poludela? Alo, voditeljka, 300. Bravo! Bravo, gospođa Živana Panajotović! Autolakireri Limari Panajotovići, 300 evra! Bravo! Šta drugo da kažem nego bravo, bravo, bravo! A sada, leđna strana dresa. Ajmo, deco, ajde, krenite, ajde. 1000 eura. Prodato! A sada idemo na bilborde! Ja nisam video velikog sveta i živim tu
u našem kraju, al moja duša svake noći luta sama po beskraju. Ja nisam video velikog sveta i živim tu u našem kraju, al moja duša svake noći luta sama po beskraju. Jurim za tobom živote, a ti ostavi za sobom sve nas. I ti svoju sreću tražiš i za sebe spas. Sreća je tek jedan osmeh i pogled. Za sreću još samo trebaš mi ti, moj živote. Sreća je tek jedan osmeh i pogled. Za sreću još samo trebaš mi ti, moj živote. Ali snovi traju i traju u beskraj. Srećan sam jer volim moj život, decu ko zvezde na nebu brojim, a tebe živote jurim da ti kažem da se više ničega ne bojim. Srećan sam jer volim moj život, decu ko zvezde na nebu brojim, a tebe živote jurim da ti kažem da se više ničega ne bojim. Ja pevam od sreće, oj živote, Bog te stvorio za nas, da volimo tvoje lepote i tražimo sreću i spas. Sreća je tek jedan osmeh i pogled. Za sreću još samo trebaš mi ti, moj živote. Sreća je tek jedan osmeh i pogled. Za sreću još samo trebaš mi ti, moj živote. Ali snovi traju i traju u beskraj.